ljudi, ne čujemo Nadež dugo. Ne znam ko, nećem. Veća mi se oko momka više. Bane, se ti sećaš možda. Ne, zašto kao u tebekom u krevetu. Kao u tebekom u krevetu. E, sad onda kažem što ne možda. Ali prvo ti meni prokomentaraš i ovo. Nadež da rekla da je njen tip Bora. Pa prozvala me kaća. A ne, ja spavam sa Nadeždom, stvarno, i ovaj, možda pre 6-7 dana smo se mi, ja sam ovako pružio ko nam je češkala po ruci, ja nju, i teo sam da proverim, to sam i rekao pre par dana, da proverim njene silikone, sinoć imali svi priliku da vide, ja sam to proverio pre par dana, i ja sa Nadeždom samo spavam u krevetu i ništa više od toga, ona je izjavila da bi ona ovaj, oralno zadovoljila, da bi ona najrađe oralno zadovoljila Janjuša, tako da, ovaj, ja stvarno nemam ništa sa devojkom, osim toga što smo dobri prijatelji od ugodnika, što spavamo u zajedničkom krevetu. To je što se toga tiče. Što se tiče Goce, ovaj, ja sam teo da kažem da je meni...